Ovo što pravimo, to se zove poljev. A poljev je za pitu. Za mnoge pite se pravi poljev od mlijeka. Ali ne za sve, za neke se pravi od vode poljev. Posoli se i stavi se ulja ili masla. A ovdje se nalazi mlijeko i maslo, a može i ulje ko nema masla, i posoli se fino. Da nije prislano, da bude tamo. I to se time poljeva pita. Sad ćemo da vidimo koja je to pita i kako se poljeva i onda kako izgleda, ali... E, evo je to. Pita je gotova da je zalijemo. Evo, tu je taj poljev. Ja počeo rezat. Gospođa kaže, ne reži pitu, neću ti ja jest. Samo je poli. I to je tu. Nemoj mi je rezat. Dobro, evo, neću. Kukat se ja razumim, jel da je u to? Ali eto, šta ćeš? Eto. To će sve da upije, to će da bude ekstra nešto. I ovo se zove tikvenca, znači tikvenjača, pita od tikve. Mlada je tikva bila, pa je bilo malo zeznuto je napraviti, ali uspjeli smo. I tako da ćemo fino ovo da ručkamo, napravit ćemo salatu od paradajza i krastavica i da uživamo u ovom jelu. Eto i vama savjetujemo, tu tek dolaze ove tikve fine, mlade, koje mogu da se koriste za ovu pitu. Ovdje malo smo stavili kukuruzna brašna u ovu pitu da bolje ufati, jer je bila malo vodenasta tikva, da znate i to. Malo će da upije i jedno jaje možda se zamuti u sve tu. I dobar tek. I gledaj sad ovamo kako je ovaj domaći paradajz. Gledaj ovo. To je bi mrtva usta jela što onaj kaže. Ljepota jedna. Žao mi ga potrošiti. Ali nabavit ću drugi. Sad je nešto pojeftinio ovaj paradajz domaći. Marka i pol kila. A pravi je domaći. Znam ljude od kojih kupujem. Da imaju plastenike i da ne prskaju ništa, već samo pravo uzimaju sebi i onda nešto prodaju. I gledaj ti ovo. Šta ti je, bala? Pa to šteta pojesti. Koja je to boja? Vidi se da je domaća boja, nije onaj tamni. Tu je na silu pocrvenilo. Eto. Sada možemo početi sa konzumacijom. Samo da vidimo još šta je to pred nama na stolu. Ima ovdje kiselo mlijeko. I tu je ekstra, kada je vrela pita, onda ide najbolje kiselo mlijeko. Pogotovo ako je iz frižidera, onda ono razgali fino i može se konzumirati. Pita nema vremena da se ni ohladi, a već se pojela. I tu je taj paradajz. Krastavice nećemo ubacivati, nešto nam nije volja. I... dobar tek, uživajte, pravite sebi ovako nešto. Veoma jednostavno, jeftino i ukusno, narodno jelo.